Dragi moji, dobrodošli. Veliki pozdrav svima. Danas je 16. februar 2026. Ovo hoću da zapamtim kao datum kada se sa mnom desila jedna, odnosno u meni desila se jedna velika transformacija. Hoću ovo da snimam, što bi se reklo, potpuno raw. Znači, evo, pre par minuta sam završila sa jednim vrlo dubokim radom na sebi i ovo želim da podelim sa vama. I naravno želim da ostane neki zapisi za mene. Znate onaj osjećaj kad vam u životu ništa ne ide ili kada osjećate da ste blokirani i kada nešto ne ide na način na koji vi to želite iz nekog nižeg ja. Ne pričam ovde o sebi jer sam taj deo odavno, da kažem, oslobodila sam se tog dela, ali pričam zbog vas da biste mogli lakše da se poistovitete. Kada nekako ne možete da se pronađete na nekom svom mestu, ajde tako da kažem, ili pored nekih svojih ljudi, ili ne možete naći svoj posao, ili neku svoju svrhu i tako dalje. Znači, malo pre sam imala jedno tako duboko isceljenje, gde mi se sve lepo konačno poslagalo, gde sam dobila uvid da u stvari sve što se dešava, na način na koji se dešava, je upravo onako kako treba i da bude. Radila sam sa nekim mojim odvojenim delovima mene, što je takođe jedna velika novost u radu sa klijentima, a to ću u nekim mojim narednim videima objaviti i šta se tu sve dešava. Dakle, ovo što sam do sad radila je duboko, a ovo ja mislim da ne postoji ništa dublje. Ja mislim da se radi sa delovima sebe koji su najbliži samom postojanju. Znači nekom svom unutrašnjem najbližem delu duše, sopstva, sepstva, ne znam kako bi to mogla drugačije da kažem. Ti delovi nas su toliko sveobuhvatni, duboki, odvojeni, ranjeni, a tako blizu isceljenja. I oni svi rade za našu dobrobit, benefit i tako dalje. Dakle, da sad ne idem u taj deo koji ću u narednim videima objašnjavati, ali ono što hoću da podelim jeste da sam upravo osvestila najdublji moment, a to je da način na koji sam videla sebe i život oko sebe i ljude i klijente i tako dalje, je bio prouzrokovan jednim delom mene koji je bio oštećen, koji se manifestovao kroz jedan zdravstveni problem i o njemu ću kasnije pričati kroz videe, vrlo dubok, za medicinu, dakle, neizlečiv. Dakle, kada sam sve to dobila kao misao, da sam morala da prođem sva iskustva, sva isceljenja, svih delova, a to je nekako krenulo od nekog najšireg kruga, kako to sada ja razumem, zato što da bi došli do korta, do suštine, do onog najdubljeg dela sebe, najpovređenijeg, koji je tu, na primer, nastao ne samo u ovom životu, nego što se meni pokazalo, ja sam dugo radila odnos sa majkom, ali u jednom momentu pre par godina, i to je ono što mi je bilo najinteresantnije, na nekom Theta Healing seminaru mi se otvorilo začeće moje majke i šta se sve tamo dešavalo sa babom i dedom.
U tom momentu nisam bila, prvo taj rad se nije na tom dovršio do kraja jer je mnogo dubok i zahteva vreme i puno rada. Kada sam kasnije pokušala sa raznim nekim Theta Healing i učiteljima i nekim tretmanima da se radi na meni, na tom nekom delu, nekako sam takođe shvatila da se tu nije radilo na meni, nego se radilo na delovima tih osoba koji su meni radili tretman i to me je vratilo da to ne može niko da radi osim mene na način na koji mi je potreban i toliko duboko koje možda negde neko do sada nije možda na takav način doživeo, dosegao i tako dalje. I ne znam da li me razumete, ali mislim, shvatite da je ovo moje neko svedočanstvo, možda snimam i najviše zbog sebe, da ovde ostane kao svedočanstvo. A ko me razume, shvatit će, a ko ne razume, može kasnije da me kontaktira i da pita sve što želi. Naime, razumela sam da je savršeno sve i da je sve u savršenom redu i da jedino što mi trebamo da radimo jeste da konstantno i istrajno, dugoročno radimo na oslobađanju tih delova sebe i isceljenju, naravno. Shvatila sam u sekundi, evo sad malo pre pri kraju, možda sam sad još uvek malo i tako zbrda zdola jer sam posle tretmana i sve to treba da se lepo sredi, ali ja želim da uhvatim taj moment, da snimim sebe u ovom momentu procesuiranja, jeste da koliko god mi na nekom svesnom nivou želimo sve odmah i sada, što je naravno naš ego, mi smatramo da smo to mi, da je to naša priroda ili je možda čak podsvesno to duboko toliko dugo nerešeno da je to poziv da se upravo radi odmah i sada i sve i ako upadate u te neke misli da nije dovoljno brzo, znači to je samo vaše nestrpljenje, možda je vaša duša upravo postala nestrpljiva, ali to ne znači da trebate tako brzo da radite, zato što unutrašnji sistemi, to je suština, to je poenta, koji nas štite, delovi nas koji rade na našoj bezbednosti, da to sve ide nekim unutrašnjim tokom, ne odavde, nego odavde, je upravo ono što je nešto što je najvažnije što trebate da shvatite u radu na sebi. Koliko god želimo da radimo brzo, je samo pokazatelj da trebamo da radimo dosledno. Vreme za dušu ne postoji. Vreme za te naše unutrašnje podsvesne delove ne postoji. Znači, tu samo postoji taj osjećaj da je vreme da se nečega rešimo i da krenemo nešto da radimo na drugačiji način, da se, čak ne radi se tu i o tome da nešto počnemo drugačije da radimo, nego da krenemo drugačije da se osjećamo, da krenemo u nova iskustva, da krenemo u neko novo davanje, prihvatanje i tako dalje. Dakle, suština je da sve kako ide je upravo onako kako je bezbedno za vašu podsvest i za vas da ne biste, na primer, poludeli, pogoršali bolest ili tako dalje. Ja sam radila na očima. Neko od vas ko je radio duže sa mnom zna kakav je problem, izazov, ozbiljno je oboljenje. Za medicinu dovodi do slepila, znači to je pitanje samo kada, ne da li, nego kada. I sve ono što sam u zadnjih možda mesec dana, možda malo manje kako radim sa tim
najdubljim delovima, šta sam sve osvestila, šta sam sve promenila, mi je dalo uvid da u stvari je to jedini mogući put koji je bezbedan da bi se svi delovi unutar mene razvili u vreme kada je potrebno, na način na koji je potrebno i da to sve bude na bezbedan način. Znači, ovo što je važno jeste da vaši delovi unutar vas rade potpuno rade, kako bih rekla, da ne upotrebim pogrešnu reč, bez vaše kontrole. Sad mi je neka reč tu, ali nikako da je upecam. Dobro. Znači, rade bez vaše kontrole, rade nas po svojim nekim zakonima, rade za našu dobrobit, smatraju, imaju svoju neku, da kažem, svoj način razmišljanja, svoje zakone, čak mogu da kažem možda i neku svoju inteligenciju, znači koja je podređena vašem opstanku. Eto tako da kažem. Znači, radila sam sa tim delovima. U Theta Healingu je to nešto što, na primjer, kada smo radili sa uverenjima, osjećanjima, zavetima, svim tim stvarima na raznim nivoima postojanja, jedan mali deo je tu postojao, a šta je to što je, na primjer, loše, na primjer, neka bolest ili gubitak partnera ili šta god daje, šta je dobro u tome? I 99% klijenata teško da može da nađe šta je dobro u tome, jer logika, razum ne može na takav način da pronađe šta je, ali to smo tako mislili, ali i jedan od glavnih u stvari razloga zašto nam nije dato jeste da ti delovi podsvesti koji rade to za nas konstantno, marljivo, 24 sata, puta 360 dana, puta godina, nije bilo spremno da nam to pokaže, kaže. Nekada se to možda malo i otvori ta neka rupica, dobijemo nešto to zašto je to dobro, to je kao taj benefit i tu se kao sve završavalo. Dalje smo išli kroz promenu uverenja, osjećanja i tako dalje i kao to je to. Sad, da vam kažem. Moj sada rad se upravo skoncentrisao na rad sa tim delovima, a šta je to dobro što radi za mene, a realno je u našem životu po našim svesnim zakonima loše. Znači, šta je to dobro što ja imam tu situaciju sa očima? Šta je tu dobro? Realno ništa nije dobro jer je to bolest. Ali šta je tu dobro za te podsvesne delove koji toliko se trude da to naprave, da bude dobro, da bude tako, zato što smatraju, veruju da je to za moju dobrobit. Još jedno ću vam stvar reći. Sve je možda malo zavijeno, ali tako i želim da ostane, jer ću u narednom periodu snimati videe u kojima ću pomalo, jedno po jedno da obelodanjujem i da vam otkrivam i da vam u stvari ulijem, nadam se, neku veru i poverenje da gde god da ste sada, šta god da ste sada je projekcija nekih vaših odvojenih ranjenih delova duboko u vama, koji mogu biti nasleđeni, koji rade za vaš benefit. Veruju duboko da rade dobro za vas. Rad sa tim delovima nije tako lagan, mora da bude vrlo onako u rukavicama, zato što su vrlo spremni da se zatvore, jer su spremni životom svojim, uslovno rečeno, da brane to u šta veruju. Eto, toliko je to snažno i toliko je podržavajuće, koliko god da je teško u tom nekom momentu da shvatimo i razumemo. Ali kao neko koga je mnogo vukao duboki rad i u Theta Healingu, kad sam radila i na početku i sa klijentima, ja sam uvek želela da dođem najdublje, moj unutrašnji ta potreba, da najdublje, da dođemo do kraja, da dođemo do isceljenja. Kada mi se javi klijent, evo sad pogotovo, hoću da probam, nemoj sa mnom da probaš, idi probaj sa nekim drugima,
I sad sam u nekoj situaciji da recimo i u nekom mom uverenju da i neću svakoga da prihvatim da radim, jer neću svoje vreme da trošim. Ako neko nije spreman da radi na dubokim delovima, ako neko želi da proba, neka proba sa drugim klijentima. Ja želim klijente koji hoće da rade i da se posvete, jer sam ja to upravo radila u mom životu i radim i dalje. I verujem da je samo tako moguće promeniti i isceniti, ali svoj core, znači svoju srž, svoju suštinu i povezati se sa najdubljim delom sebe, a to je ona božanska iskra. Neko zove duša, ima različitih načina. Dakle, ovo je nešto prvo, ja sam imala stvarno u mom radu te momente wow, te momente gde je čista energija nešto uradila, van mene, vodila, ja sam se prepustila i to je tako išlo. Ali ovo što sam danas uradila i osvestila je nešto najdublje i najlepše što sam mogla da doživim. I možda ste primetili da ne nosim naočare, ali moj vid se menja na bolje. I hoću da ovo moje lično svedočanstvo oslobodim za sve vas koji ste možda posumnjali u sebe ili u Boga, koji ste stali jer ste lupili u neku duboku blokadu, a to vam je bukvalno korak do dubokog isceljenja, koji ste se možda umorili, pa ne možete više, koji ste možda izgubili i veru i poverenje da uopšte to može se promeni. Ovo je video za sve vas, kao i za mene, da se setim svih tih mojih odustajanja, gubitka vere i tako dalje, da je moguće. Da je stvarno moguće, samo se trebate predati. Isključiti nemam novca, nemam, vremena, hoću da rešim nešto za mesec dana, pa ću raditi svaki drugi dan, to tako ne funkcioniše, zaista ne. To funkcioniše tako da kad uđete u to nešto, to postaje celoživotni proces. Jer to što vi razrešavate, ne radi se samo o jednom malom parčetu detinjstva. Ja sam radila, i to je nešto što ću i predstaviti vama, radila sam isceljenje kad sam bila u materici, to mi je bila prva trauma, rođenje, a pre toga moment začeća, a pre toga moment kad sam bila u mislima kao čista energija kod majke. Pa onda materica koja je ozbiljan portal, pa sam ušla u silne, znači bukvalno iz materice moje majke sam ušla u matricu moje babe i tako još dalje. I to se sve tražilo za isceljenje. I to su sve neki noviteti koje radim sa klijentima, ko je spreman, naravno, ne može se to ni raditi sa svakim, ali nekako ću i prestati sada da radim one neke, kako kažem, stvari, fokusirat ću se samo na rad kroz matericu i na rad sa ovim odvojenim delovima, s tim što će, razlika je kako vidim sada,
sa tim odvojenim delovima biti rad u 5 obaveznih tretmana, rad samo na toj nekoj dubokoj stvari koje treba da se radi i kasnije šta će dalje da bude, to još ne znam, jer i taj rad sa mnom je još uvek u povoju. Ono što hoću da vam kažem jeste da se meni vid na blizinu promenio, poboljšao, da i ako uhvatim nekada naočare, to je neka nesvesna radnja, u momente može i da se vrati i ostalo, vidjet ću, znači, posle jutrošnjeg ovog malo pre što sam radila, vidjet ću šta će se desiti sa vidom. Vrlo me zanima, zato što sam imala momente kada mi je padalo. Druga stvar, imam astigmatizam. Dakle, to isto kada sam radila, hoću da vam kažem, to što sam radila nema znanja, nema priznanja, nisam se informisala, znači čisto sam se pustila i saznavala u toku tretmana, onako kako mi se davalo, povezivala, davala sebi neka objašnjenja, ali na kraju itekako moj vid ima povezanost sa svim tim delovima mene, mame, babe, znači čitavog tog sistema, porodičnog stabla, zovite to kako hoćete. Išla sam na meta konstelacije, predugo mi se tamo se čeka kod Srđana, nešto mi, nešto mi je, trenutno mi ne odgovara nekom moj potrebi, da se nešto isceli i onda na kraju sam i tu dobila potvrdu da to moram da uradim sama. Sa sobom, uz pomoć stvoritelja, da me stvoritelj vodi i nekako sam i dobila, kažem, dozvolu da taj put ne može niko drugi da vodi. Može, naravno, energetski, ali opet kažem, nekako, vratilo me da preuzmem odgovornost za sebe, za svoj život, za svoje isceljenje i da imam veru i poverenje u sve te energije da me povedu, jer je isceljenje tu. Ovaj efekat i ovo isceljenje koje sam imala je nešto najbolje, najlepše, najsveobuhvatnije, najdublje, najisceljenije što sam doživela, a doživljavala sam isceljenja. Moj osjećaj u očima je potpuno drugačiji. 5. marta idem na kontrolu, jako me zanima moje telo, da li će se uspeti i koliko će se uspeti regenerisati do tada, dakle moji delovi oka. Ali ono što znam jeste da ja osjećam ogromnu razliku unutar mojih očiju i to je nešto što ne može svesno da se natera, da se promeni ili tako nešto. Mislim, ne mogu vam sve ni otkrivati, ne želim sve da vam otkrivam. To je nešto što je moje i treba da bude za sada moje, za sada, vidjet ćemo za kasnije. Dakle, ako ste se bilo gde u ovom mom sad videu prepoznali, podigli, prispitali ili će vas ovaj video dovesti do toga, onda ovo sve ima svrhu za postavljanje. Ovo sve što sad radim i što sam radila do sada je u stvari nekim deo da pomaže meni, ali da u stvari više služi onome kome je potrebno. Tako da pokušat ću da postavljam svakodnevno u zavisnosti od obaveza videa, ako ste ostali evo do sada, već malo i da ovaj video duži, i da delim sa vama ceo taj moj put i sve ono što sam osvestila i sve ono što pronalazim u isceljenju koju ću primeniti sa klijentima, sa svima vama koji se javite. Zato što svi vi koji ste sa mnom radili znate da ja volim da iskustim kroz sebe, da vidim šta radi, šta ne radi, na koji način, zato što neke stvari ne prenosim kroz knjige, ne prepričavam znanja, nego radim iz nekog autentičnog mog puta.
koji verujem da je u službi ne samo mene, nego i svih vas koji negde sada lutate. Evo, ovde ću sada stati. Ne zamerite mi sada za moj ton glasa i tako dalje. Znači, ovo je nešto što je izašlo iz mene kao potreba, ne kao snimanje videa gde ću napraviti razradu, zaključak, temu, snimati 100 puta. Znači, snimam sve iz jednog, snimam vam iz duše, snimam vam iz najdubljih delova mene koji žele nešto da vam poruče i kažu. Tako da fokusirajte se na reči, fokusirajte se na smisao, a sve drugo, ako vam smeta, to vam je takođe tema za rad. Veliki pozdrav svima.